Vaterpolisti Radničkog protekle četiri sezone igrali su u evropskim takmičenjima. 2014. bili su finalisti Lige šampiona, a godinu dana ranije osvojili su Kup Evrope. Danas se klub nalazi pred gašenjem. Finansijska situacija je već duže vreme jako loša, račun je u blokadi od januara ove godine, a ove sezone klub je primoran da odustane od borbe za ulazak u Ligu šampiona. Klub nije u mogućnosti da se takmiči bilo gde. Na snazi i dalje blokada, nema rešenja, neće ga ni biti. Bez uprave praktično godinu i po dana i dve godine, bez nekih pravih rešenja. Dug je naravno veliki. Smatram da je to u ovom trenutku nerešivo, pogotovo za nas koji smo još u klubu i da ne bismo preuzimali obaveze na sebe koje ne možemo da ispunimo i da ne bismo pravili još veći problem, jer ukoliko se prijaviš, a ne takmičiš se, konsekvence su mnogo ozbiljnije čak i po sam savest, tako da je ovo najpoštenije da uradimo. S obzirom da veliki broj dece trenira vaterpolo u Kragujevcu, u klubu napominju da oni imaju alternativu i da mogu da nastave da se bave ovim sportom. Postoji klub u Kragujevcu, vaterpolo klub, drugi koji se zove Kragujevački vaterpolo Radnički, koji je zamišljen da bude filijala Radničkog, gde bi mlađi igrači dobijali mogućnost da igraju na nekom nižom nivou druge ili prve B lige. Moj savjet svima će biti da pređu u taj klub, toj deci. Prema Vasovićevim rečima, problemi u klubu datiraju od ranije. Smatram da je to ozbiljan problem i da bi grad morao možda i više da se pozabavi time, ali grad ne da nije kriv ništa, nego grad je nama ozbiljno pomagao i u ostalom i možemo da koristimo bazen i tako dalje. Znači, mi smo zadovoljni sa te strane. S druge strane, komplikovana, to je već politička priča kako je to išlo od početka i tako dalje, da ja sad u to neću da ulazim, ja pričam o sportu, ja se bavim sportom i žao mi je što se to tako dešava i što verovatno niko neće ni biti kriv. Bilo kako bilo, realnost je takva da nema izgleda da će novac za dug od 14 miliona dinara biti obezbeđen i da će zato vaterpolo klub Radnički, koji je prethodnih godina osvajao Kup Evrope, biti ugašen.